Zamisli trenutak kada izgubiš sve. Novac, posao, ljude oko sebe. Kada te život baci na kolena i kaže, evo, sada te vidim. To je priča o čoveku na dnu. Možda si to ti. Možda si blizu tog mesta, a možda si već tamo. Ali zapamti ovo. Dno nije kraj. Dno je početak. Kada si na dnu, svet postaje tih. Telefon ne zvoni. Ljudi nestaju. Oni koji su govorili uvek sam tu za tebe, više nisu tu. I tada shvatiš istinu. Nisi izgubio sve. Izgubio si i iluzije. Dno je brutalno. Skida masku. Ogoljuje te do kostiju. Ali i kada dotakneš dno, više nemaš gde da padneš. A to znači samo jedno. Sljedeći korak može biti samo gore. Ljudi misle da uspešni nikada nisu padali. Ali pogledaj. Novak Đoković je imao periode kada su ga povrede i kritike skoro slomile. Michael Jordan nije prošao u školski tim prvi put. Sylvester Stallone je bio toliko siromašan da je spavao na ulici pre nego što je napisao Rocky. Razlika između njih i drugih nije bila u sreći. Nije bila ni u talentu. Bila je u jednoj odluci. Ne ostajem dole. Na dnu se rađa karakter. Tamo nema aplauza. Nema podrške. Nema tapšanja po ramenu. Postoji samo tišina i pitanje, hoćeš li ustati? Na dnu prestaješ da kriviš druge. Prestaješ da čekaš savršen trenutak. Prestaješ da tražiš izgovore. Počinješ da radiš, malo po malo, dan po dan. I baš tu, u toj tišini, stvara se nova verzija tebe. Bol te ne uništava, bol te oblikuje. Sramota te ne ubija, sramota te uči. Pad te ne definiše. Način na koji ustaneš, to te definiše. Možda danas nemaš novac, možda nemaš podršku, možda nemaš nikoga ko veruje u tebe. Ali dokle god veruješ ti, igra nije gotova. Zamisli dan kada se vratiš. Ne da bi se svetio, ne da bi dokazivao drugima, nego da bi dokazao sebi da si jači nego što si mislio, da te pad nije slomio, da te dno nije zadržalo. Jer najopasniji čovek na svetu nije onaj koji ima sve. Najopasniji je onaj koji je bio na dnu i preživeo. Ako si danas na dnu, slušaj pažljivo. Ovo nije kraj tvoje priče. Ovo je poglavlje transformacije. Dno je mesto gde se slabi predaju, ali i mesto gde se jaki rađaju. Ustani, udahni, kreni. Ne moraš brzo, ne moraš savršeno. Samo nemoj da ostaneš dole. Tvoj uspon počinje sada.